I dobrodošli. Evo, ja sam otkrila nekoliko detalja o sportu kojim se bavite, a recite nam suštinu svakako. Ovako, dobro jutro i hvala vam na pozivu. Kao što ste i sami rekli, praktično streljaštvo je jedan veoma lep, dinamičan sport gde se koristi isključivo vatreno oružje i bojeva municija, minimalno kalibra 9 mm. To ste rekli, naš najviše medalja osvojila na evropskim međunarodnim i jedan tim u produkciji koji će činiti Saša Šunjevarić, Ljubiša Momčilović i Popović Aleksa, koji su ostvarili najbolje rezultate kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Pripremili smo se što najbolje. Sada je ovaj sport postao sve više civilni, tako da od 11 takmičara mi imamo 3 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, gde se, kao što smo rekli, koristi isključivo bojeva municija. Mete su tako raspoređene da takmičar, jedna grupa takmičara ulazi na poligon. Takmičari imaju samo 3 minuta. To je brzina, snaga, preciznost, DVC. I upravo kada je to neophodno za to i koliko su stroga pravila takmičenja. Morate doći ranije na strelište da se pripremite, spakujete vašu opremu, sve stavite na sebe. Dođe vreme da vi pucate, vi imate otprilike sve zavisnosti od nekog. Znači 12 otprilike na našim državnim prvenstvima, na Tajlandu 30 poligona koje treba da pucamo nekoliko dana. Znači svaki dan u svakom stage-u je potrebna koncentracija, potreban potpun fokus kako bi se ostvario najbolji rezultat u tom momentu. I da to opet, da kažem, traje. Ne sme ništa da se radi sve dok nije na stage-u, dok ne dobije odobrenje od sudije. Pa ipak pitam, postoje različite kategorije, je li tako? Tako je. Znači, prvo da vam kažem, mi imamo, kao što sam rekao, Savez za praktično streljaštvo Srbije. Savez ima svoju ligu, okuplja oko 50 overall, gde su svi rezultati svih kategorija se računaju. Dame, seniore, super seniore. Koristimo pištolje različitih, isto također postoje različite divizije, produkcija, production optics, standard, open i tako dalje. U sve više i više je zastupljen sada puške pištoljskog kalibra. To je sada ekspanzija u svetu, tako je počelo i kod nas. Kao što ste rekli, kako se menjala konstrukcija oružja. Pa trenutno su kod nas najrasprostranjenije češka zbrojevka je kao firma najrasprostranjene. To je jedan Shadow 2 ili Shadow 1. Postoje Glockovi 17. Sa takmičara je učestvovao na tom evropskom prvenstvu i svi su bili zadovoljni našom organizacijom. Šta je to što je vas motivisalo da se bavite ovim sportom? Pa evo, mene je motivisalo. Verovatno ta neka ljubav prema oružju, jer kao mala sam se igrala oružjem. Bavila sam se dosta drugih sportova, ali ovaj nekako presudio baš upravo zbog te neke svoje specifičnosti, gde morate da imate mnogo stvari. Deluje vrlo jednostavno, u stvari je mnogo komplikovan sport. E sad, ono što smo rekli u najavi jeste da ovaj sport ima uticaj na bezbedno rukovanje oružja. Na koji način? Nama je to vrlo bitno i tu nema nikakvih kompromisa ko što se tiče da se premaše. Mi, što se tiče tog dela, imamo ispit bezbednosti. Znači, da bi neko bio naš član, aplicira za njega u Savez, izlazi na ispit bezbednosti. Da primite. Mnogo hvala na razgovoru i gostovanju u jutarnjem programu. Sa nama ovoga jutra su bile Jelena Savez.